Ali šta bi bila neka ključna reč za uspeh iz tvog iskustva? Uspeh je različit na različitim nivoima postojanja i u različitim dobima života. Do 33. godine postoje neke tajne koje se, u šali snovi koji se realizuju u vidu ljubavi, porodice, karijere i tako dalje. Posle 33. godine za mene je uspeh viša dimenzija. Znači, uspeh je dakle, da se samo aktualizujemo, što bi rekao Abraham Maslov, znači da kreiramo, stvaramo u tim svim domenima o kojima smo govorili. Znači, uspeh je naravno ostati normalan u jednom ludom svetu, u ludom vremenu, ostati pristojan čovek i naravno najveći uspeh je voleti neprestano, voleti uprko svemu i u suštini negde nemati neprijatelji. Neprijatelji, po mojoj tezi, neprijatelji ne postoje, to su samo iskušenja koje nas u stvari čačkaju da budemo bolji, pokušavaju da nas nauče nečemu. Tako da neprijatelji imaju značajnu funkciju u našem životu, a naravno za uspeh su potrebni i prijatelji, a za veliki uspeh su potrebni veliki neprijatelji. To je isto važno da se zna, znači ako imaš male neprijatelje, znači da nisi baš mnogo uspešan. Ovo je vrlo interesantno našim gledalcima, mislim da će mnogo toga da nauče, a sada moram i bila da pitam njega kao slikara i umetničkog direktora kako on vidi ključnu reč, odnosno šta je light motiv tog uspeha. Mislim, možemo da kažemo da faktor sreće ipak treba da postoji, sigurno, ali mislim da kao umetnik da čovjek treba prvenstveno da veruje u ono što radi, da ima svoj cilj, znači da ima svoj cilj i da pronađe prvenstveno svoje pismo. Mislim da to je najveći uspeh za slikara, da pronađe svoje pismo, da bude prepoznatljiv po tome, da kaže, to je on. Znači da ne liči na ono, znači da nađe neki izraz. Meni to posle 10 godina, nije ni meni to krenulo odmah, tražio sam se, ali eto, našao sam tu neku svoju priču, svoj simbol i čak i ono što uvek koristim po 3 tehnologije, tako da ima taj neki efekt i znači ima neku prepoznatljivost. Mislim da to je najveći uspeh, imati svoj znak. A uopšte, uspeh u životu za mene je da čovjek bude srećan da radi ono što voli, da si sigurno tu i da bude u okruženju sa onim ljudima koji mu čine lepo, koji mu razmenu jedne pozitivne energije. One energetske vampire, mislim da oko sebe treba eliminisati i u stvari ne treba zaboraviti. Znači ići pravo, misliti pozitivno i da je cela priča ono što mislimo, to je proizvod našeg života i mislim da to za mene uspeh. Bilo je izlagao slike širom sveta, Vesna je novinar i umetnik poznata širom sveta. Znači, pozitivno mislite, iako je ta reč pozitivno pomalo istrošena, ali razmišljajte na lep način, idite u prirodu i uspeh s neće mimo ići.